Lijep pozdrav svim gledateljima YouTube kanala Bosnian Phoenix. Evo me ponovo u Miladićima, ovog lijepog sunčanog dana, u jedno predivno društvo, sa jednom predivnom gospođom, koje unaprijed želim da zahvalim na gostoprimstvu i srdačnosti koje je pružila ovdje. I ukoliko ostanete sa nama i naravno subscribe-ujete, pretplatite se ukoliko se niste pretplatili, dosta toga ćete da čujete i da vidite zanimljivog. A ono što možete pogledati u ovom videu i narednim svim koji budemo radili iz Miladića, nećete ostati ravnodušni na način da morate pripremiti dosta kikirikija, smokija, čipsa, meze i šta već volite, da fino se opustite, jer imat ćete šta da čujete i da vidite. Ništa, hvala lik koji je došao i da malo nas posjeti, i hvala i vama koji ste ga poslali, lijepo nam je bilo i šta, mi zadovoljni smo, prezadovoljni smo, eto, kad je on s nama i mi smo s njime, eto, sad ima, šta da reknem još. Hoćete i opet nasmijati. Kad bi ja to pričala istoriju, ja bi, meni je 73 godine, imala pričat dva dana. A ja to slučajno sam malo bila. Prekinula bi kamera, jel? Jel, nemate, kako, ne mogla sve ni spričat u životu sam. Što ste ljuti na Ratko? Nisam ljuta, ni malo Ratko. Mene preko više voli. Šali se. Pa on hoće nešto da izbaci, znaš, a uvijek, danas po tri puta mene dođe obiđi. To imam su braćo, svi mi dolazi. Što me je dosadno ili što vas voli? Pa sad čovjek u penziji, ovo da... Znači dosadno mu, jel pa dolazi? Pa dosadno, dođe, obiđe, sad će se ići to s vama, ne treba da nikoli... A ne, a sad ste rekli da vas voli? Pa voli, puno voli. I zato dolazi? Pa dolazi što me voli. A čekaj, sad dolazi što mu je dosadno ili što vas voli? Što me voli. A malo prije rečeno što je dosadno. A i što je mu i dosadno, nima, gdje petoga meni. Pa šta ćemo sad? Kako mali da se razmijema je. To moramo zvonom svijet počne, ja. Znaš šta ću ja tebi reći? Ja bi tebi sam mogla reći, lijepo će ti biti, išniji, malo ćeš udat. Nećeš ga ni udovat, on star, ti mlad, neće on tebe udovat, tako morate. Kako budete žene? A šta znači udovat, kako? Pa što vas znamo, neko trepite neku mačku. Mačku? Ja, znači mačka, znao se što je mačka. Što je mačka? Evi, kajete nama onda... Joj, Ratko, aj malo me prišuti tamo. Ponovo me zovu riba. Ja. A šta je mačka? Ona maca što ude. Kad pogledaš, vidiš je... Kad vidiš onaj... One kratkije suknje. Ne, vidiš je zgodna maca, fina, donio bi je kući, doveo bi, otišao bi s njom neđe, ali ne smijem opet ići mješko s macom, pa tako onda pusti tvoj jet. Je li tako ili nije? Ne znam. Vi ste vi sa kausa da svi. Hoćemo li kafu? Jovanka, istavi kausine. Nećemo sad, kao sad smo jeli prije, ne mrdimo kao. Možda neko. Jo, neću kao. Hoćeš ti kao? Neće. Hoćeš bono. Pa ja sad ćemo skuvat kafu i popit ćemo to od Ratka. Aj Jovanka, opet skuvat. Pa ja popit ćemo, skuvat ćemo kao Valdi Jovanka. Skuvat će, ja nisam naučila nije začašća, ona dulje meni žali mene, a ja začast vodim. Ne čekaj, ne uzam sad nijukaj. Ovo je moja rođena sestra koju sam s njom rame uz rame radio i slušali oca i majku dok se nije utac moj. Nju volio i štitio, nije mu se dalo u ženskoj djeci. Ona je odrađena u drugom selu, u istom selu, a u drugoj familiji. Jedno je moja sestra izgorela u meći. Druga je sestra utušla se. Treća sestra umrla. A ova sestra kad je rođena prodaje jednoj babi i baba je odralna u Đurće, Goja, neka Đurić, i kad je imala 12 godina vrati se u kuću našu da živi s nama. O, Obren je nju branio, a mene je tuko ko volao kupu su moj tato. A ja to nisam zamerao. Taj dan kad se ona udala, ja sam okopao gospodine šljivu, nisam jeo čitav dan i mrtav umoran. Ona je se ukrala tu noć. Ja sam otišao u dom kod Đorđe i brata da donesem kutiju cigara, kad pred kućom fenjer i kolac. Rastovi kolac, volki ili bagreno, šta ja znam kako je bilo. Kaže meni, gdje si do sada dijete, kaže, odi vam da te udavimo, ajmo kaj da tražimo, udala se ona moja da je vidimo gdje. I on drti, plače, ja šutim, ne smijem ko otac, poštivo ga. I mi otaja, naki umoran i gladan, preko sela,
Pipera Begovića dolu u rijeku Šibošnicu u pretkuću. Kad sam došao u pretkuću, on viče pokojni prijatelj Živko njezni svekar. On je odmah uvalio, a obrne volio popit moj otac, uvalio litar, da li ruma, da li špira, šta ja znadem, uvalio da uvali blow, bol obrnov, razumiješ ti? I on je rekao, ovo je zapovidio otac moj njoj, kaže poštuj ovu kuću, men se ne smiješ javit, kaže u Tušce dole u Muravića vir, kako se zove dole ovo? Amića vir. Jeste Amića vir, meni ne smiješ doći dok sam ja živ, ti si sama pala, sama se ubila, kako ti goć bude tu dostani. I sad odemo mi u Begovće nazad, otac moj, moj rođak Cvijan Marković, i ja nešto rekao, on mene pik šamarom. Ja ota, naki umoran, gladan, bratu Đorđi, šta je sada u 11 sati noć? Rekao, ubi me, rekao, otac, rekao, udala se Dragica, ukrala, šta ke bogati majk, veli brat, ja šta je, udala se Dragica, razumiješ ti, i on je mene ubija, sam mrtav gladan, ajde šedi Ratko, brat, mene žali, odmara, i tako je to bilo, razumiješ ti, sa mnom i šnjome, a ona kad se udala i mene ošamario, rekao, hvala Bogu, nek se udala, nek je živi sama, sad će prekinut me tuć, razumiješ ti, milo mi je, nek se udala, pa kako je gojiš bude, neko je bude tamoka, razumiješ ti, pa hoću ja da živim, i u mene mladost i krv, i ona je se udala 67. a ja sam se oženio 68. ja bio momak kad me ošemario. Ja nisam njemu osao ocu i majku brate, ocu. Brate, djeti ona sikira što si nosio i vile, pričao sam. Pa znaš koliko si mene puta uvrijedila, ja nisam mogao tebi ništa darnuti, razumiješ ti moja sestra, koliko sam puta uvrijedila, darna ja, da, nego progutam u sebi gorku koju slatku, prijatelj moj. Radla je bilo? Onego, nemoj tako. Nije radla, da ti nije, kažem, nije radla ovoga mi sunca i ovoga mi krsta. Nije radla ni jedan dan. Nije radla ništa, razumiješ ti, nije dao. On je vikao njoj, moja Dragica, ja mislio njoj ime Dragica, pa o njoj ime pravo Draginja. Njoj nije ime Dragica. Pa ja da sam ja znao, da sam ja znao da je njoj Draginja nazvao svojoj čerki. Draginja, u mene je čerka rođena, pa hoću majkno ime, a rođena druga, hoću sestrinu. Kad radla tam, je ona, bo nemoj tako. Nije radla ništa, nas je tu koko volove u kupusu. Da izvini ovi ljudi, ova djece, ko vas jebe, ja znam da sam radla. Pa vi pričate šta hoćete. Nije radla mi, ako radiš ti, gospodine, sada to je ona radla tolke godine. Evo, Čičo znam. On je volio žensku djecu. On je volio žensku djecu, a nas je tero. Došao je mitar iz vojske, obre se napio, uzao sikiru i uza cerik gore uzbrdo, doćeš ti kuć moj da vidiš gdje je to cerik. I očerao Sremsku Mitrovicu. Došao Gavro, prodao kravu, uzao dijelo i njega. Darno Dragicu, kopali kurus, rekao će. Nemoj, pa jes. To je jedna jedita sestra, ja, radla, bo nemoj, tako je, moraš malo raditi. Pa kako ti znaš da je radla kad nisi ti živjela? Pa nisam te ženio. Pa kako tako to govoriš krivo? Hoćeš i ti sada da te šamarim, sad ja, brate. Ja, hoćeš da te šamarim sada, ja. Rekao bi sam da me bolje voli nek ti, brat. Ona mene skakala preko buna. Pa zašto ti prijo? Ona kad je skočila preko bunara pa pala, pa stromla u koz donju. Pa jadna, nosi doktor u uci, on plače, kuka, razumiješ ti, Draginja moja, Draginja. A ja. Ime Dragica. Kad je se udala u njoj grupati je tako. Treba da znaš da je radila, da je kućila, da je sabirala se. Nas da smo ovo dolazili da nas ona pomogne. Do ujna. Dalje, dalje. Gospodine, da ti kažem ovo, zaboravio sam. Ona kad je došla ovde, nek je mome zetu Vasu, laka zemlja, prosta duša mome zetu Vasu. A ona Vaso nije dao ništa rata. Živko pokojni bio bogat, primao penziju. I sada bio je bogat nije samo Milaćima. On je imao u ta doba mesa i salate i para, ako sa što imaju ljudi. Koliko je tvoj otac imao zemlje? Koliko ti otac imao zemlje? Imao ona doba. Ona doba imao 110 dunama. Sam da ti kažem, ti si moja zava. Yes. Od tebe sam i orala, i kopala, i sijala, Serala, i žela, i brala, i sve. I oblačila. Nije zna zava u Njemačkoj, ona daje meni, njoj pošalje, ona dadne meni. Ono što jest, ona nema sestara, ja nemam sestara. Imam 4 brata, nemam sestara. A da jest prika, danas je Sveta Nedelja, ne lažem, znala sam doći ovdje, ona ukrade osve kraslanine, osječe i meni spremi, kraslanine, jes,
Ja, meni, a donesem sira. Kopilči. Sira. Kopilči, jes, to je istina bilo, ja ne krijem. Jes, jes. Ne merem sakrišto, ne merem od Boga, ne merem ni od naroda. Ne mere, gospodine, ali jedin se svekar živio, u nje je svekar imao svega i svačega. Imao je. Puna kuća bila meda. Ima je. Ali je tato nosio tuđo djecu. Pa nosio je nekome, jevi ga Bož prosto. Ja, moje. Ja kad sam bio moma, gospodine, zaboravio sam ovo reć, išli mi iz sjela. I sada jedna je bila pušćenica dalja ovda i ona kaže, joj Marković, ke smak. A ja njoj rekao, da izvinu žene, joj rekao, smak, rekao. A ono smak, oni vikali, promračenje sunca 66.5. Ja rekao, nisam spavao sa ženstvom, ne znam šta je žensko. Ona mene rukama, Igor Idol, jadna milo meni, iz toga sam predsjednik sviju država. A ja, mlad moj, brate, nema, topim se ja od dragosti. Smak, ja rekao, da ne bi smak, rekao, ne bi znao šta je žensko, Bog te pomogu. Eto kako je bilo u ta doba. I onda, ja, to je živa istina, smak. Ja. A kako je Draginja provela svoje vrijeme? Ko? Sestrati. Moja, ja. U svoje dane, nosi. Pa Vaso pokonji. Ja tebe gotivam volim. Kad je doveo u Švicarsku, 20 godina on je nju odveo na probu samo sat vremena. I ona tam osovala sve, ovi preveli, pobacali, kada ja imam svoga vas, ja sam bogatija od vas. I rekli tam Švicarci, šta je ovoj ženike popoludla? Nije ni tamo radila u Švicarskoj. Jer je vas o nju volio, ona bila zgodna, lijepa, nije ružna ko sad, djena ona. Ona sada ružna ko Ligoša, Bog te pomogao. Na svašta naknije na ženu. Ovo je tako za moju majku. Pa ne, ona je moja sestra. Kako ona dobila ime, Dragica? Kako, ko je? Dobila je ime, pošto je tato imao ženu. Ženu švalerku, zvala se Dragica, moja majka Đuka nije znala i on nadovi njezno ime Dragica i posle sam ja čuo kad je tato umro i šta ti ja znadem da je nadio njoj ime Dragica kad je prošao voz. Po švalerci. Ja. I ode majka po danu i rekne o Dragice djeca, Đorđo, Diko, Pajo, eno obrnake spava, kada nana ošla u bilu vodnje, onela ručak. A ona uspavala obrna i sad kad se vrati opet će ga uspavat. I majka nije smjela reći ni riječ ko volila obrana. O, majka moja živjela 20 godina posle obrana i svaki je dan plakala. A 20 godina živa, a ja kaže majke, što plačeš kad ti nije valjao obren, kad je imao tuđe žena. Joj, on je bio dobar, on je bio spreman. Razumiješ ti, on je, onda žene cijenila, imao veliki vrat i ruke. U oca bio, moja tri prsta, u njega jedan. Potom žene cijenila da je dobar krevet Obre Marković. A ljudi, očarani u Jesenovac, pobijeni 41. i 5. A ostale žene su dvoje djece 26 godina, 27. I obren bio spreman u selu. Te brusnica, te vakuf, te lopare, te lukavica, piperi, tato moj. A mene je zakleo, plati turu pića u Čeliću, u Brčkome, u Bijeljini, ako ja namigne, ne odeš slijep podu, ja se bojim kleta. A što nije rekao, snako je zaišće, podaj Boga, ubio da Boga, što možda, baš mene? Možda ste i dao. Daj ti sine, idi, a snavu zatvori u tur. Ko krmač. Možda je zdravo, bravo krmač. Možda je on to zaboravio, a što ja znadem, možda si to i radila, a ja nisam poznao. Pa bolje što nisi poznao. Ja. Eto vidiš, eto kako imam ja suprugu, bolje kao što nisam poznao. Šta ja znao, možda je to ona i radila, možda je mene prevarila. A ja sam bio ljubomoran ko Albanac i danas dan, kad bi ja vidio da tuđi čovjek s njom se tušira, nametne ruku, osjekao bi glavu i njemu i njoj. Ja ljubomoran, iako sam star, a volim je prevarit. A šta kad žena ode krv, u banju mora? A moram kad sam u banji, kad znaš šta pređu, sebičan si, džaba je. Pa jesam prio, jesam, pa šta ćeš nalak na tatu? Sebičan si, prijatelj, džaba je. Pa tako je, šta ćeš prio, ne mogu ja sada. Ne bi ja mogla biti tako sebičan. Pa joj, pa takav sam čovjek u rođeni, šta ću ja sada? Vidiš, prija Milo je bolje, ona bi sebi i tebi. Pa nek je, nek je. Ne čeram te, a ne čeram. Nek je, pa meni Milo. Ja idem za Luku. Ja kad sam bio moma, gospodine, zaboravio sam ovo reći, išli mi iz sjela. I sada jedna je bila pušćenica dalja ovda i ona kaže, joj Marković, ke smak. A ja njoj rekao, da izvinu žene,
joj, rekao, smak, rekao, a ono smak, oni vikali, promračenje sunca, 66.5. Ja rekao, nisam spavao sa ženskom, ne znam šta je žensko. Ona mene rukama, Igor Idol, jadna, milo meni, iz toga sam predsjednik sviju država. A ja, mlad moj, brate, nema, topim se ja od dragosti. Smak, ja rekao, da ne bi smak, rekao, ne bi znao šta je žensko, Bog te pomogu. Eto kako je bilo u ta doba. Prika, onda, ja, to je živa istina, smak. Ja. A kako je Draginja provela svoje vrijeme? Ko? Sestrati. Moja, ja. U svoje dane, nosi. Pa Vaso pokonji. Ja tebe gotivan volim. Kad je doveo u Švicarsku, 20 godina on je nju odveo na probu samo sat vremena. I ona tam osovala sve, ovi preveli, pobacali, kada ja imam svoga vas, ja sam bogatija od vas. I rekli tam Švicarci, šta je ovoj ženike popoludla? Nije ni tamo radila u Švicarskoj. Jer je vas o nju volio, ona bila zgodna, lijepa, nije ružna ko sad, djena ona. Ona sada je ružna ko Ligoša, Bog te pomogao. Na svašta nalak nije na ženu. Ovo je tako za moju majku. Pa ne, ona je moja sestra. Kako ona dobila ime, Dragica? Kako, ko je? Dobila je ime, pošto je tato imao ženu. Ženu švalerku, zvala se Dragica, moja majka Đuka nije znala i on nadovi njezno ime Dragica i posle sam ja čuo kad je tato umro i šta ti ja znadem da je nadio njoj ime Dragica kad je prošao voz. Po švalerku. Ja. I ode majka po danu i rekne o Dragice djeca, Đorđo, Diko, Pajo, eno obrnake spava, kada je Nana ošla u bilu vodnje, ona je na ručak. A ona uspavala obrna i sad kad se vrati opet će ga uspavat. I majka nije smjela reći ni riječi ko volila obrana. O, majka moja živjela 20 godina posle obrana i svaki je dan plakala. A 20 godina živa, a ja kaže majke, što plačeš kad ti nije valjao obren, kad je imao tuđe žena. Joj, on je bio dobar, on je bio spreman. Razumiješ ti, on je, onda žene cijenila, imao veliki vrat i ruke. U oca bio, moja tri prsta, u njega jedan. Potom žene cijenila da dobar krevet Obre Marković. A ljudi očarani u Jesenovac, pobijeni 41. i 5. A ostale žene su dvoje djece 26 godina, 27. I Obren bio spreman u selu. Te, bilo, ja, te Brusnica, te Vakuf, te Lopare, te Lukavica, Piperi, tato moj. A mene je zakleo, plati turu pića u Čeliću, u Brčkome, u Bijeljini, ako ja namigne, a ne odeš slijep podo, ja se bojim kleta. A što nije rekao, snako je zajišće, podaj Boga, ubio da Boga, što možda, baš mene, možda si dao. Daj ti sine, idi, a snavu zatvori u tur. Ko krmač. Možda je zdravo, bravo krmač. Možda je on to zaboravio, a što ja znadem, možda si to i radila, a ja nisam poznao. Pa bolje što nisi poznao. Ja, pa ja. Eto vidiš, eto kako imam ja suprugu, bolje kao što nisam poznao. Šta ja znao, možda je to ona i radila, možda je mene prevarila. A ja sam bio ljubomoran ko Albanac i danas dan, kad bi ja vidio da tuđi čovjek s njom se tušira, nametne ruku, osjekao bi glavu i njemu i njoj. Ja ljubomoran, iako sam star. A volim je prevarit. A šta, kad žena ode u banju, mora? A moram kad sam u banji, kad znaš šta pređu, sebičan si, džaba je. Pa jesam prio, jesam, pa šta ćeš nalak na tatu? Sebičan si, prijatelj, džaba je. Pa tako je, šta ćeš prio, ne mogu ja sad. Ne bi ja mogla biti tako sebičan. Pa joj, pa takav sam čovjek u rođeni, šta ću ja sada? Vidiš, prija Mila je bolja, ona bi sebi i tebi. Pa nek je, nek je. Ne čeram te, a ne čeram. Nek je, pa meni Milo. Ja idem za vuku.